Blagosloven gradivo imja Gospodnje, o Gospodi, javis ja nam, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom Tvojim svetim, jer si svet svakda, sada i u vekove veka. Gospode Isuse Hriste Bože naš, prinosimo Ti ovu slavu i učalest i uspomen. Sveta tri jerarha njihovim molitvama primi, premilostivi žrtvu ovu svoj nad nebeski umni žrtvenik. Amin. I Svetoga Duha. Amin. U slavu i čast sveta tri jerarha, za zdravlje i spasenje svih oni koji ovo spremiše i koji slave. Vostok imja jemu, jer Bože veličajuše djevu, ublažajem. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Molitva mi sveta tri jerarha mi. Neka je na zdravlje i spasenje današnji veliki praznik, neka sveta tri jerarha podare svima vama zdravlja, napretka, Božjeg blagoslova i svakoga dobra. Neka je srećno i Bogom blagosloveno. Amin. Amin. Srpska radikalna stranka proslavlja svoju krsnu slavu sveta tri jerarha. Želim da čestitam svim članovima današnji praznik, da pozdravim sve naše goste koji su danas ovde sa nama, da svima poželim puno zdravlja i sreće, da istovremeno i obavestim naše članove, da građanstvo, da smo mi spremni za naredne parlamentarne izbore. Organizovali smo sve mesne odbore, biračke odbore i spremno kadrovski organizacijono dočekujemo izbore na kojima očekujemo zapaženi rezultat. Što se tiče funkcionisanja lokalne samouprave i rada naših odbornika, mi smo svakodnevno u službi građana, sve njihove predloge, sugestije iznosimo kroz različite predloge i u narednom periodu bit ćemo takođe servis svih građana bez obzira na njihovu pripadnost. Ovim prilikom pozivamo i sve Aranđelovčane na slogu da zajedno učestvujemo u svim projektima kako bi poboljšali život u našoj opštini, da li je to komunalna infrastruktura, preduzetništvo, kultura, informisanje, turizam, zdravstvo i ostale opštine.